Nastavljamo dalje sa našom emisijom i uvek mi je veliko zadovoljstvo kada on dođe u Grand Magazine, zato što uvek su to onako pomalo i neočekivani razgovori i tok. On je jako neposredan, poznat je najviše naravno po učešću u zadruzi prošlogodišnjoj, ali i po ljubavnim izborima i ljubavnim situacijama. I neće mi on to zameriti što sam ja to tako rekla, ali to su činjenice. Bojan Simić u Grand Magazinu, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan Sanja, tebi dobar dan svim gledaocima. Hvala na pozivu. Odlično, veruj mi, znači da sam odlično. Živim život zaljubljen, znači vidi. Čekaj, odmah si krenuo. Odmah, htjela sam malo to da sačekam tok emisije da ide. Što ja to ne krijem, Sanjice? Zaljubljen. Bravo. Ozbiljno, znači. Ozbiljno, ali vidi, mene to nije prošlo, znači vidi, znaš, mene to nije prošlo, ja sam s tom devojkom, znači pre nego što sam ušao u zadrugu bio. Dobro. To sam i pričao kad sam bio prošli put kod tebe. Dobro. Ja sam bio s tom devojkom i onda je ostalo, ako ne napravim nikakvu glupost, znači unutra, nastavljamo sve normalno, znaš. Imali ste dogovor. Imali smo dogovor. A čekaj, pre toga, molim te, očekivala sam da ću te gledati sada u Eliti. Zašto nisi tamo? Pa dobro, možda ćemo se i gledati. Dobro, dobro. Razumem. O tome ne smijem da pričam. Razumem, zato kažem, razumem. Kako komentarišeš sada ove sve učesnike? Je li ti dosadno, zabavno, očekivano? Pa vidi, u suštini, dosadni su malo. Znaš, vrti se sad neka priča, jedna te ista, nemaju neku temu. Prošle godine smo imali ozbiljne neke teme. Prošlo dve nedelje, tri. Dobro, prošlo je dve nedelje. Krenule su tu svađice, koškanja. Često me pominju za drugari, nešto me i prozivaju, tako da dobijam stalno. Ne mogu da stignem da ispratim sve, ali dobijem. Na telefon mi pošalju Bora Terzić, moj veliki drug. On me stalno pominje, Janjuš i tako. Znači, još ima tu par za drugara. Kako sada komentarišeš i dalje se priča o situaciji Zvezdan i Jana? Ti si, boga mi, prošli put kada si gostao pre finala zadruge, rekao i otprilike si prorekao ko će pobediti i šta će se desiti, da će Zvezdan i Anđela raskinuti. Ti si sve to nekako tako i osetio. Pa ja sam to sve... Zapravo i očekivao da će ljudi sada biti potpuno okrenuti, tako da kažem metaforično i teatralno, leđima Ani Ćurčić i sve ovo sada što doživljavamo i njena kuma je u zadruzi. Meni je to vrlo interesantno da gledam kao fenomen posmatrano, jel? Ko smo kao društvo? Pa ja sam to sve video. Šta će biti? Znao sam da Zvezdan i Anđela neće ostati zajedno. To je bilo jasno kao dan. Znao sam da je Ana ušla da tu napravi neku priču, ali je jako kontradiktorna, kao što se i videlo. I misliš da je ona prevarant? Pa ja to neću da izgovorim, znači ovako javno, znači šta je, da je, znači to nebitno. Ja sam sa njom jako korektan, bio tamo i sad smo isto, baš kad se javljala ovamo kad smo bili u Narod pita. I ja ne mogu da kažem ni za koga, da nekog optužim da je prevarant. Tako da mene to apsolutno ne zanima. Ali nije, ona je jako kontradiktorna. I sve je uradila to zarad neke popularnosti. Ne znam, veruj mi da stvarno, nije mi jasna uopšte. Dobro, jesi očekivao da će raskinuti se ova veza nje i Ace Bulića? Ja nisam ni razmišljao o tome uopšte, majke. Pa ti si, čoveče, ti si sada kao neki estradni analitičar. U toj ulozi te ja zovem, molim te, daj mi komentar. Ali vidi, ti kažem, to između nje i Ace, oni su bili pre koliko godina, su bili, ne znam ja, pa to je obnovljeno. A ja sam rekao i vodim se uvek time, ja kažem, kad prelomiš jednom pogaču, ne možeš da je sastaviš. Znači, to je puklo jednom. Pa ne možete da zastavite. To samo, znači, prilepite malo i to puca. To ne postoji. Tako da sam i očekivao i to da će se i to. Evo, jurio je onaj, kako se zove, pilot pukovnik. Ko je to, izvijem? Pa to onaj što je bio i u emisiji, znači što se javljao, znači Ana Ćurčić, Ana Ćurčić. Ali dobro, moramo da priznamo da najviše pričaju o njoj i dalje. Pa dobro, i dalje, znači o njoj pričaju o njoj, pričaju u suštini pričaju o svima nama, ali o njoj i o Aleksandri najviše.
pobednici, Aleks, Nikolić. O Filipu, stalno se polemiše, znači o Filipu. Šta se polemiše? Nisam pa spratila. Kao, ne znam, Filip je uradio ovo, ono, prevario Aleksandru sa Majom, pa tamo, sad, pa ovamo. Ne, to je u Zadruzi. Aha, pa, aha. Neki ga hvale, neki ga kude. A ti šta kažeš? Pa šta, Filip je moj brat. Pričali smo, juče smo se čuli. Jesu Aleks i on zajedno? Jesu, dole su na moru. Kad se venčaju? Kada će se venčati? E, pa to stvarno ne znam. Znači, verovato će sačekati... Nećeš da mi daš nijednu informaciju? Ne. Rekao bi ti stvarno, znači, on je nju verio, to svi znaju. Dobro. Sad, da li će biti ove godine svadba ili sledeće, kad budem i ja pravio, pa ćemo onda, znači, ali nećemo iste termine. Znači, ti se ženiš. Šta ću, vidi. Znaš šta, kaže, nisam vuk, znaš. Da živim, razumeš, znači, kao samotnjak. Šta da radim, razumeš? Čekaj, kako se zove devojka? Emina. Čime se bavi? Ajde... Aj, reci ti, majki ti. Da nije možda pevačica? Pa kako? Valjda znaš. Opet pevačica. Ali vidi, koga ja da upoznam? Ne, pa jest, ti si kafanski čovek. Koga? A Emina meni deluje kao jako fina devojka. Jest. Ili jeste? Jest, fina, znači kulturna, vaspitana, normalna devojka što je danas. Pa ti voliš te fine? Pa ja volim fine, znaš. Ali vidi, ispod mire što đavola viri. Jel možemo i Minu da pozovemo da nam se pridruži zapravo u emisiji? Možeš da uđeš, molim te. Izvoli, molim te. Dobar dan i dobrodošla u Grand Magazin. Evo da vidimo mi tu devojku, buduću ženu, tako da kažem. Gde ste se vi upoznali? U kafani. Jel tako? Ne, upoznali smo se preko našeg zajedničkog prijatelja Ace. Nismo se upoznali u kafani, nego kod njega kući smo se upoznali. I to je krenulo ono da se viđamo, da se čujemo. Znaš koliko smo poruka razmenili, vidi. Kao da sam, razumeš, u osmom razredu osnovne škole. Znači, poruka milijardu. Ona je bila teška. Znači, da ću to da kažeš. Naravno da ću da kažem, ja svoj javno kažem. Bila je teška kao crna zemlja, razumeš. Znači, nije ona u onom fazonu kao... Važi kao vidimo se ovo ono kao što se danas dešava u mnogim situacijama. Ona stvarno... A nisi odustao? Naravno da nisam, baš šta, znaš koliko mi je puta davala korpu, kao znaš kao ovo ono i onda kad sam ja video, razumeš, znači kud plovi ovaj brod, ja krenuo da je pišem stalno drugarice. Pa reci, jel tako bilo šta? Ja kao drugarice, ona kao, aj molim te, kao nemoj kao to drugarice. Znači, tu smo. Tu smo. I koliko ste zajedno, Emina? Sad zvanično, jel, kako sad to, pošto kažeš da ste se nešto čuli i pre zadruge i sve. Pa mi smo... Mi smo počeli pre zadruge, tako da je to godinu i nešto dana. Godinu i nešto dana. Kako si ti proživljavala njegovu zadrugu i sve one priče i što se tiče i njegove bivše supruge i svega? Pa ove prošlosti, prošlost. Mene to stvarno ne interesuje. Znači svako od nas ima i ona u stvari pokazuje kakvi smo ljudi posle toga. Koju lekciju izvučemo ili učimo na greškama ili kako god to već nazvali. Znači još jedno iskustvo manje više. Pre mene bilo. Nemam s tim nikakav problem. Svakako je to bio prvi test da vidimo kako će... Ozbiljan test? Da. Ozbiljan test, Boga mi. A sada, posle toga već... Sve je okej onda. Sada, ako bi bio drugi test, to bi bio... Kada bi samo pomislio nešto da ona vidi, ja bi bio Filip Višnjić. Čekaj, jesi ti znala da se ti... Jeste vi vereni kada on kaže da se on ženi... Pretpostavljam, tobom se ženi, jel, sledeće godine? Pa ne, pa skim. Pa ne znam, mislim, zato što... Ne znam, ja ne vidim... Nismo zvaničili veritbu, ali... Niste zvaničili veritbu, ali planirate svadbu? Da. Svadbu, šta? Ko će da vam peva na svadbu?
Va da znaš, znači vidiš sve, brate, razumeš, pevači iz Granda, ko može da peva, ne, ja znam, moram da pitam, moram da pitam. Ti znaš da je ovo naša kuća, znaš. Koja je, ne zameri mi, mi se poznajemo dugo i meni je to mnogo zabavno, ali ja ću da kažem, pošto ja volim da se šalim i na svoj račun, ja obožavam muzičare, pa sam imala nekoliko momaka muzičara, tako da, da ne misliš sada da je Sanja, nešto... Sanja, ja smo isti. Tako da, ali ja mi se zastala sa tom pričom, tako da znaš da nije ovo neko zezanje, mogu i na svoj račun apsolutno da se šalim, ali zato ću se našaliti na tvoj, a ti može, slobodno sadice, kako hoćeš. Koja je ovo pevačica sad po redu? Po redu. Pa druga. Kako druga, boji? Pa ne znam, vidi. Bilo je to, imao sam ljubavi velike i male, živeo sam burno, pravio skandale, znaš onu pesmu, tako da bilo je tu, razumeš, znači dosta, ali opet kažem... Nema, naravno, razumem te, a gde, pa prosto izlaziš i u takvom si okruženju, potpuno znaš prirodno. Znaš i sama, znači ja se družim, znači i sa muzičarima, tako i sa menadžerima, s producentima, znači non stop sa svima vama, sa voditeljima, sa pevačima, pevačicama, jednostavno to se desi, šta? Mislim, jednostavno to se sve desilo. Pa prošli put si me pitala za tetovažu. Da, vidi tetovažu, sad ću ovdje da istetoviram njeno ime. Zaista, Emina. Kad ideš? Da. U petak, sutra u stvari. Stvarno? Da, sutra idem ovdje. Da, da, ozbiljno. Da, da, što bi rekla Maja Marinković. Da, da. Da, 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 da. Pa dobro, hoćeš li biti menadžer ili? Kome? Pa ja ću da budem sve, razumiješ? Sve mama, život. Tata, brat, sestra. Zašto da ne? Zašto da ne? Najljepše je kada se ljubav i posao spoje. Pa dobro, ti znaš da ja u suštini stvarno kad volim, ja volim, razumeš, i nemam ja neku ljubomoru i to pogotovo, znači, što se ona bavi tim poslom. Obično ljudi imaju tu predrasude. Mene to jednostavno ne zanima, to je njen posao. Tako je, naravno. A ona zna kako se ponaša i ona zna, znači, i kad radi i sve. Ja to sve posmatram, znaš. Ne bi ja tek tako odlučio, razumeš? Pa da. Ali jedna je činjenica. Voliš pevačice i voliš lepe žene. Tako da molim lepo. Ko to ne bi volao? Još kad ti zapeva na uce, kako si ga osvojila kojom pesmom? Šta si mu pevala? Gde ljubav putuje, Tanja Savić. Prelepa pesma. Pa malo ko ne bi pao, Boki. Pa vidi, ja sam pao na kolena. Znači, na lakto, vidiš. Drago mi je da ste bili i da sam te upoznala, a Boga mi i gledaoci. Pretpostavljam da radiš. Jel možemo da očekujemo neku tvoju novu pesmu, Boki je? Pa sad, nešto treba da snimamo. U suštini, ajde, neću imenovati kompozitore, zato što imamo više pesama u opticaju. I sad treba da snimamo, naravno, ovdje ćemo za ovu kuću će biti izdato, naravno. Lijepo, onda odlično, družit ćemo se još, bit će interesantno. Tako da to u narednih, znači, da kažem, eto, dva mjeseca ne može pre da bude. Jel moramo i spot? Dobro, prvo pesme, onda svadba, može. Može. Može, sve smo se dogovorili. Ti znaš da ćeš biti i razumeš među prvim zvanicama. Ja to očekujem, ajde. Neke sa srećom u svakom slučaju. Neka ljubav uvek pobedi. Hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala Bojane što si došao i tebi, naravno, što si ovako i prikazala. Ovako, on je šaljiv, sav i neposredan, ali je zato jedinstven. Mi u nastavku Grand Magazina slušamo još malo muzike.